ja sam reinkarnacija sebe postojeće u tvoj liku ogledalu. Sena koja ne prolazi, efemerna, a večna. Pradavno sam umro, preluda, zvao sam se preluda, ili bar tako sebe sada zovem. U trnu, u ništavilu, osjećam, propuštam da prođi ponosni tramvaj. Vazduh lažan od poljubaca, od zadaha zaljubljenih po klupama, što izbijaju mlaka piva od kojih prečesto glava zaboli. Puni snova, bezimeni bezmalo, vibriraju neki očaji. Pulsiraju šilama ludaka, promrzli što po svojim jazbinama sikću. Cakle im se oči u mraku poput mačijih. Tle sve miriše na kišu, na duvan, na posteljinu. I ova noć što tako neumitno prolazi. Crven sam ne od sunca, tapka prstima po plastičnim tipkama. Okrećem glavu, čas na levu, čas na desnu stranu. Škrgućem zubima tek da bih čuo zvuk. Osluškujem to tiho, jednolično brundanje laptopa. Taj kuk, poput nekog radioaktivnog vodopada što se raspada u daljinu. Ispred mene su ekran, papir, crvena metalna spajalica, hemijska, par kablova i jedan sobni kalendar. Nastavljam da tapkam, meni je lepo. Pre oko pola sata popio sam kafetin jer me užasno bolala glava. A sada sam smiren i pun nekih misli koje beležim što na papir, što u memoriju cet particije. Toplo je i ugodno u mojoj sobi i njeni zidovi su mlečno zelene boje. Nadano mi je niz halogenih svetiljki koje obasijavaju prijatnom i nenametljivom svetlošću. Oko mene su snovi i sećanja, na čas pomislim kako je sve čarobno. Uskoro ću leći da spavam, voleo bih da sanjam nešto lepo, neku ženu boje iguane. Kako se cedi svoj bankirski mestak u ustama, negde na Venice Beachu. Kako me posmatra svojim učarenim pogledom i palaca svojim britkim i otrovnim jezikom. Kako me uvlači u okean, kako nas talasi zatrpavaju. Kako nestajem u vrtlogu dok oko nas odzvanja celovečernje ludilo i psihodelično morizon od vas. Kako se budim i protežem u svom toplom krevetu, negde u sred pustinje. Mnogo bih ja ovako još dugo, ali se bojim da ne smorim čitalice. Preperenje rutera govori mi da je internet konekcija sasvim okej. Upravo sam downloadovao jedan film sa početka 90-ih koji planiram da pogledam možda već sutra. Namigujem tek onako iz dosade. Poražen, ne prihvatam poraz. Ne još, bar ne ovo veče. Kafetin je delovao i meni je već mnogo, mnogo bolje. Pa ipak, negde u dubini, počinjem da drhtim po ko zna koji put. Nesiguran i pun želje za životom, pitam se, nije li ovo sve još samo jedan deja vu, deja vu, deja vu, hvala.